Šefe, šta radite sad sve? Srušio ovaj zid od šahte, ja se proširi za 1,20 m. A inače, šta radite sad, koju... Pa da se uvede ova cev u šahtu. Vodovodna? Da, da, da. Znači sad radite na vodovod? Da, da, da. A struja je li položena, nije? Struja ne ide. Samo voda. Samo voda? Da, da. Da povežete sa ovom šahtom? Da, rušio se ovaj zid samo, ovaj bočni. Se širi ovde i ulazimo. A kad će struja? Mislim da struja nema da se radi. Struja ima. Struja je razvučeni kablovi? Da, da, da. Struja je prošla. Znači tamo one prelaze gdje je struja. 25. A sad se tamo trotoare već radite? Da. Pa ispred ovih. To mi je kao polomljeno malo. Pa to da im saniraju. Aha. A ovo šta je sa to planom? To plana ima neki tvar. Negdje curi voda. Jel nema veze s vama? Ne, ne, ne.